Mi smo već prvi nacrt budžeta usvojili, iako ministarstvo financija još nije izbacilo projekciju, to je pak poseban problem, da. Projekciju budžeta i, za naredne godine, niti memorandum koji bi trebao da pokaže svim lokalnim samoupravama i celoj Srbiji kakva će biti fiskalna politika, kakve su stope rasta brutodruštvenog proizvoda, kakva je projektovana inflacija, dakle neke osnovne finansijske parametre na osnovu kojih će se planirati budžet. To Ministarstvo financija nije uradilo, mi smo po budžetskom kalendaru obavezni da pravimo prvi nacrt, tako da ćemo taj nacrt sigurno u narednih mesec, mesec i po dana doterivati, a planiramo da budžet usvojimo negde u decembru, do 15. decembra ove godine. A budžet za narednu godinu će biti približan isti ili možda čak nešto veći nego za ovu godinu, zbog toga što očekujemo veću i bolju naplatu od poreza na imovinu, a nećemo menjati stope poreza, dakle ono što je u ingerenciji lokalne samouprave, to nećemo menjati. Nadamo se da ćemo više objekata staviti pod način oporezivanja, dakle ima dosta objekata koji još uvek su negde u sivoj zoni. Pokušat ćemo da zemljište sa kojim upravlja lokalna samouprava stavimo u funkciju prodaje i u funkciju razvoja, govorimo o strelištu, govorimo još nekim možda interesantnim lokacijama gde mi imamo zemljište i očekujemo da i od poreza na zarade, uprko smanjenju od 80 na 77%, nemamo neke gubitke, zato što očekujemo blago povećanu zaposlenost u našem gradu. Ovih dana izašla informacija da je u našem regionu Pirot najbolji s platama u proseku. I mnogo šire od našeg regiona, ali prosek je uvek prosek. Znate, neko ima izuzetno zadovoljan i velike zarade, mi već imamo probleme da u našem javno-komunalnom sistemu postoji dobar deo radnika koji ima izuzetno niske zarade. Pored toga, povećavana je minimalna cena zarada i oni koji su imali minimalnu cenu doživljavaju neko povećanje, a oni koji su sa srednjom školom ili visokom školom stoje već u mestu 3 godine što se tiče javnog sektora na lokalu i već ljudi nisu zadovoljni. Ali to je već neka druga tema, politika cena. U suštini, prosečna zarada u Pirotu je zadovoljavajuća, ali ponovo kažem, prosek je prosek, treba da budu zadovoljni oni sa nižim zaradama.